Dobar dan! Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u novi videoklip na Sikter Tube kanalu, koji od sad možete da gledate i na engleskom i na svim mogućim jezicima. Možemo i sad na da nazdravimo, bravo Sikter Tube. Bravo što bi rekla Mija. Mija, bravo. Videli ste u naslovu ovog klipa, imamo neko iznenađenje, ali pre toga možemo da pređemo malo Grčku, da vidimo šta je bilo, kako je bilo. Tako je. Najviše smo ga isplanirali zbog Mije, zato što je Mija onako često bolešljiva i znamo da mora dosta pomoći što se tiče imuniteta i svega. I zato smo odlučili da odemo na mini odmor. Bilo nam je meni lično neočekivano lepo, zato što, ajde kažem... Kratko ali slatko. Kratko ali slatko, da. Mije i ja smo tačnije išle avionom, smo do tamo došle. Marko je vozio kolima, tu su bile i naše stvari, i tata i Vedrana su išli sa nama, eto to je ono... Nismo se nešto mnogo ni slikali, ni snimali zajedno, to sam se setila tek kad smo došli ovde, ali mogli ste možda da vidite na njegovom Instagramu našem, eto da smo svi na istom mestu. Bili smo u jako lepom apartmanu, imali smo savršen pogled sa prelepom terasom, sasvim korektno za Grčku, more je prelepo, tamo su nam bili Miljkovići, Marko brat i njegova žena sa 3 dece. Ma da. Nismo snimali, imali smo pauzu od snimanja. Da, rekli smo da smo na godišnjem i malo nam je prijelo da ne moramo baš svako putovanje kad idemo da nosimo opremu, da tražimo kameru. Samo jedan ranac i pun gas, čao, vidimo se. Da, nekako i mi smo nekad malo više za to, eto to neka malo privatnost, zaslužili smo, prijelo nam je prelepo i hoću da kažem da smo trebali duže da ostanemo, ali ta jedna vest nas je onako malo skratila, pa smo morali da se vratimo. Za 2 dana nas je skratila. Da, saznat ćete uskoro šta je, ostanite uz nas i idemo dalje na Grčku. Kako se zove? Vidi kako vas muči Luna, moguće? Mora malo, pa daj malo da mučiš ljude, recim. Neka, polako. Mija je bila super na moru, mnogo lakše nego u Turskoj, zato što je sada veća, zna da hoda, onako je sve zanimljivije, voli da se kupa, naravno pesak je omiljen. Da, pesak voli, obožava da se igra u pesku. Sa decom. Uživala je stvarno, mnogo mi je bilo drago kad sam gledala nju kako je srećna, to mi je bilo najlepše onako, tako da eto, kratak odmor u Grčkoj zaista je prijao i nadamo se da će i biti još. Da, one su išle, eto da upotpunim tu Grčku, one su išle avionom iz Kraljeva, mi smo iz Beograda otišli u Kraljevo svi zajedno, ja ih ostavio na avion i ja iz Kraljeva nastavio dole, putovao sam neverovatnih 12 sati, ogromne su gužve. Da su Luna i Mija bile u kolima, znači bilo bi vrlo naporno za njih, eto čisto znate. I onda smo se u povratku, znao sam da u povratku neće biti gužva i krenuli smo nešto popodne oko 5-6, tako nešto. I nije bilo, osim na granici Makedonija-Srbija, tu je bilo jedno gužve, jedno pola sata i sve ostalo smo samo pičili. Tako da je super smo prošli u putu nazad. Super smo se proveli, a tu ja mogu da kažem u moje ime, kratko ali slatko, bilo je stvarno sve kako treba, bilo je onako mirno, opuštujuće, more, malo smo je pocrnili, ne znam da li se vidi ovdje na kameri. Ja nisam uopšte pocrnila. O, dobro, malo što. Dobro, nema veze, nije bilo vremena za to. Da, tako da nema veze, opušteno. Vest je da smo saznali. Saznali smo da smo dobili vizu! Dobili smo vizu za Ameriku. Da. Nije baš lako dobiti vizu, mnogo stvari se gleda i mnogo stvari malo su, kako da kažem, hoće sve da ispitaju i mislim ja to pozdravljam, nema šta, sve mora bude savršeno, kao što je savršeno kod nas, mi se trudimo maksimalno i na poslovnom i na svakom drugom planu i našem porodičnom planu, da to sve bude cakum pakom da bi naravno mogli da napredujemo generalno u životu, a tako nam je ova viza, nam je i potvrda za to. Ljudi iz ambasade su sve lepo provjerili kad smo mi u pitanju i hvala im na tome što su nam odobrili vizu za ulazak u Sjedinjene Američke Države. U Ameriku. U Ameriku. Znači ovako, ja sam toliko srećna, znam da sam vam sad malo, možda ste pomislili sigurno na nešto drugo, ja moram da kažem, zato sam namjerno onako malo držala, saznali, oni su sigurno svi pomislili da sam ja trudna, zato je fora sve ovo bilo. Misliš da su pomislili? Sigurno, a vidjet ćeš u komentarima. Ma znaju oni sve bre, vidjet ćeš u komentarima da su pomislili to i zbog naslova i zbog svega, ali 100% vidjet ćeš da sam u pravu, brate mili. Dobro, znači, ne, nije to, nego idemo u Ameriku
Ameriku. Ono što je, ja moram da kažem, sad pričam za sebe, znam da i za Marka, ali on će reći u svoje ime, moja najveća želja što se tiče putovanja od kad sam se rodila. Znači ja od rođenja, bukvalno ja sam, znate svi koji pratite mene na Instagramu da sam ja neko ko voli, ajde počnemo, Britney Spears, Kardashianke, Zac Efron, Vanessa Hudgens, ajde sve te High School Musical i to je sve taj Hollywood za koji ja bukvalno obožavam i živim i gledam te filmove i zaista živim u tom, hajde kažem, Hollywoodu u svojoj glavi, tako da eto, nisam imala priliku da sada idem u Ameriku, ali sad sam je dobila i mnogo sam srećna zbog toga, uzbuđena sam, tako imam neku tremu pozitivnu. Razlog najveći zašto idemo u Ameriku je da proslavimo 39. rođendan mog muža. Jeste, vodi me žena u Ameriku sa rođendan. Vodiš me kako me ne vodi? Dobro, vodim te, ajde, kao glupo mi to, ali ajde. Pa ko što sam ja tebe vodio u Dubaji, na Burj Khalifu, tako ti mene sad vodiš. Evo, ja vidi ga, Bože. Eto, upravo si, ja vodim njega u Ameriku za njegov 39. rođendan, da proslavimo to kako doliko. Ja mislim da niko... I plan je da baš za moj rođendan... budemo u Las Vegasu. Može li, evo, iskreno, može li bolji, ekskluzivniji rođendan od Las Vegasa? Ja mislim da ću tamo vidjeti, da se provedem kao nikad u životu. Ne znam kako će bude, da ne očekujemo sad ne znam šta. Vidi, meni je dovoljno da budem tamo, da gledam ona svetla sva silna. Ne mora ništa drugo da se desi. Prelepo, Las Vegas, da. Inače, eto, otkrićemo vam malo sad delove puta, plan je da idemo u Los Angeles, plan je da idemo u Las Vegas, možda čak i Grand Canyon, Phoenix, Arizona, isto bi možda, to nije 100% sigurno, ali naravno New York je nezaobilazna stanica, tako da će to biti jedno fantastično, paradajzično putovanje od 13 dana. Izvini, šta fali mojim paradajzičnim? Šta fali? Simpatično paradajzično. Pa ne može da se prevede paradajzično. Ne može. Ne može, da, upravo ste. Ima da bude 3 tačke. Idemo na to lepo putovanje od nekih 13-15 dana, vidjet ćemo još. 13. Idemo danas, 13, baksuzni broj 13. Ne, nije baksuz. Ne, nema veze, opušteno. Nismo snimali ništa, naravno, kad je ambasada u pitanju, strogo su zabranjene i kamere i sve, ali evo sad smo krenuli da preuzmemo pasoš, pošto se pasoš preuzima posle par dana. Pre 2 dana smo dobili vizu, danas preuzimamo pasoš sa vizom unutra. I naravno, posle toga idemo, kupujemo karte i svašta nešto. Eto, danas ćemo vam snimiti današnji dan, šta smo radili, gde smo bili, kako smo se proveli i kakva je inače euforija vezano za vizu i za Ameriku i sve. Današnji je taj dan. I to je to. I to je to. I dalje idemo redosledom normalnim. Dosta smo za ovaj uvod, evo skoro 10 minuta, znači katastrofa, znači, ali nije nas dugo bilo, šta sad, moramo da vas uputimo. Tako da, eto, rekao da ti se pohvalimo samo, da znaš da smo dobili vizu. I tebi da napravimo vizu, da ideš s nama jednom. A vidit ćemo ono, što se tiče mene... O tom potom, a? Vidimo se posle. Ajde. Ajde, vidimo se posle, ono, brate moj. Ćao. Ajde, ćao. Eto, čuli ste i sa Gagišom smo se razmenili, sve čujete, sve vidite. I sad idemo da kupimo karte. Već smo planirali datume. Šta ti je bre? Morala sam da visnem. Mnogo sam srećna. Vrisni kroz prozor tamo. Neću, onako me gledaju svi uvijek. Javite, alo? Nemoj. Idemo sad, kupimo karte. Šta sam još htio isto da vam kažem, eto da znate. Dobili smo vizu inače za 2-3 minuta, bukvalno. Ispitali su nas tamo šta, kako, levo, desno, posao, gde radimo, šta. I kad su sve to vidjeli da mi to sve imamo naravno na internetu, kad su sve... Da smo regularni. Da smo apsolutno regularni i da maksimalno dobro i poslujemo i da sve kako treba, bukvalno su nam dali s 2-3 minuta. S tim što naravno mi ju ostavljamo u Beogradu. Ne možemo, baš je mala. Mislim, moram da kažem, ona je prvo mala za tako dug put, Mija u autu ne može da sedi. Inače, prvi letovi će nam trajati, znači,
od Beograda do Los Angelesa će nam treba 20 sati, možda i više. To je stvarno za bebu baš mnogo. Vi znate da mi nju svuda vodimo sa nama, ali ovo je baš nešto što ne možemo. Jednostavno znamo je, poznajemo i znamo da neće moći to da izdrži. Drugo, s njom tamo milion nekih stvari ne možemo, znaš, ono, putovanja, pa kola, pa ovo, pa ono, baš je sigurno, za nas je naporno malo, ne za nju. Tako da će mi ostati u Beogradu. Čuvat će Lunina mama. Tako, čuvat će njena baka. Eto, za sve vas koji se interesuju, već smo to isplanirali. Sve smo u principu isplanirali. Čuvat će baka, 12 dana, ali tako? 12 dana ostajemo, tako da Mina će biti sigurno, zvaću sigurno 300 puta na dan, mnogo će mi faliti, to je naše najduže razdvajanje. Najduže razdvajanje nam je bilo možda oko 3 dana kad smo bili u Sloveniji. Tako nešto. I mnogo mi je teško, mnogo je volim, ali eto, mislim da će ovo nekako da prija, u smislu da prija, da treba i nama je malo, moram da kažem, meni Marku malo da se posvetimo jedno drugom. Radujem se baš, a pogotovo što ćemo da proslavimo Markov rođendan i to mi je drago, eto malo da se onako neki lep povod i to je to. Eto, 39. slavim samo s Lunom. Da. A 40. eto mogu... Će da bude baš ono, to je ipak onaj... Onako, jubilarni. Da, 40. mogu da proslavim. Već 41., 2., 3. to više neću ne slavim. To će da bude samo jednom ono čin živjeli, to je to. Pa sad slavimo rođendane dece, vala. Neće slavimo svoje rođendane, mi smo to završili i to tako da, eto, nema ni potrebe. Pa ja moram svoje rođendan da proslavim, brate mi. Pa dobro, ti si još mlada. Ja sam mlada koka, nemoj ti mene da tu, 41, 42. Ja ti kažem za sebe. Ja sam mlada, 26, imam se ću 27, bre, čekaj bre. Kaže, moram da kažem što mi je Marko rekao, ali u šali naravno. Rekao mi mora da me menja, kaže, već sam ostala. Matora bre, matora. Kaže, mora sad mlađi, 26, mnogo voli mlađe čovjek. Normalno. Eto, da znate čisto tu da se zna čemu se to radi. Eto, da znate u kom smeru i u kom grmu leži zec. Tako je. Evo, pridružio nam se naš najslađi član. Član koji gira noževe. I pravi... Alo, već... Žužu? Šta radiš, Žužu? Samo gluposti praviš. Došli smo da jedemo, da nazdravimo. Stiži Gagi, naravno. Da. Buć. Buć. Šta radi to beba? Sad mogla bi da popiješ za to, a? Šta misliš? Pozdrav od Gagiše. Došao je s nama da nazdravimo ovdje za vizu. Da nam poželi srećan put, iako putujemo za mjesec dana i jače. Srećan put da iskoristite vizu, da je ne bude ovo prvi put, nego bude više puta. Naravno. Ići ćemo s Mijom sljedeći put. I da se ja negdje još ugledim. A normalno. Žužu. Dođi. Mija, dođi ti to. Dođi ljubav. Dođi. Dođi vam. Dođi kod nas, Žužu, nemoj da smetaš ljudima. Dođi kod dede. Hvala. Dođi kod dede da se malo igramo. Evo stupica. A smo se najeli, a? Au. Žužu, si se najela, Žužu? Si se najela? Eto, klopali smo, nazdravili smo u ime, naravno, vize. Da. Sad idemo dalje u nove pobjede, normalno. Tako je. Jel imate vi nešto, gospođice Miljković, gospođo? Ja ništa da kažem, eto da ponovim sve da sam jako srećna i uzbuđena. Iskreno, sad će ovo da mi prolazi vjerojatno jako sporo ovih mjesec i po dana. Nema veze ništa, čekamo, tako da radujemo se, u pripremi smo psihičkoj i polako fizičkoj, tako da to je to od mene. Idemo dalje, sad šta sve treba, organizujemo, karte smo kupili, vizu na 10 godina smo dobili, imamo onaj multi kao ulaz, izlaz, možemo kad hoćemo i što hoćemo, to je najbitnije, možemo i za 2-3 godine opet. Da. Tako da, super, eto. To je to. Ćao drugari, hvala vam što ste bili uz ovaj klip do kraja, pa se vidimo brzo. Ćao, čao. Pa.
Papa, Žužu. Papa. Ona gleda, ne veruje, ne zna s kim priča. Da. Ovako, zbunjena. A s kim pričaju mama i tata?